U ovoj knjizi najviše ima simultanog pisanja, to je dok se stvari dešavaju, to je kao nekako pisanje snovu. I zato su bile žive, zato što nisam sedeo i pakovao kući naknadno. Ovo je iz jednog poglavlja koje predstavlja Zemunski buvljak kao sajam knjiga, kao 61. međunarodni sajam. Što se tiče ovogodišnjeg tribinskog programa, uopšte ne bi bilo preterano nazvati ga spektaklom, tema je bila tržište knjige danas. U 9:30 u poslednjem sokaku iz Pazovačkog ka vojnom putu, dva izlagača su elokventno iznela svoja gledišta, čiji bi se sažetak sveo na nekoliko narednih replika. Bolje je što se mene tiče knjigu i dati na poklon. Jedan mi se jutros nacrtao, nudi 20, pa 25, pa 30, sve tako usitnio, po 5, meni prekipi, uzmem knjigu i kažem, na, poklanjam ti. A sve mislim da mi dođe 10 takvih kao on, nemam nikakvu zaradu. Veli mu, idi po radnjama i nađi ovu knjigu ako možeš, ako je nađeš koštaćete minimum 450. I nije ga bilo sramota da uzme? Ma kakvi. A kad je rastvorio novčanik, lele, same stotke, 500 hiljada, ili čovek lepo obučen, vidi se, samo neće da izvadi. Ima i luđih. Na Novom Beogradu, pre nego što su ga zatvorili, misli se na Novobeogradski buvljak, koji je zapravo, sada se tu gradi autobuska stanica. Meni se jedan navrzao i sve prevrće, Bog me pola sata. Pitam ga, da li šta kupuje? A on će, šta ti meni kupujem li? Ovo je sve moje. Kako tvoje rođače, pokušam ja kroz šalu. Kad on, sve što si izneo, našao si kod drugog, nije tvoje, znači da je svačije. Ma more marš u pičku materinu, odbrusim mu ja, ti ćeš mene da učiš koje je čije. A on će kome majku? I odmah da se bije. Nego šta, uzeo da skida jaknu, ali znaš zašto sam se suzdržao? Nećeš verovati. Čovek nosi periku. A pod periku ne možeš da mu vidiš je li lud ili čitav. Šta ako je lud? Greota da premlatiš budalu bez obzira što je cicije.